Srbija je zemlja izvorne lepote. Prenesimo deo njenog šarma i u naše domove. Dobrodošli u emisiju Prva bašta Srbije. U svakoj epizodi dve porodice takmičiće se ko će lepše da preuredi svoju baštu ili terasu. Predvođeni našim domaćinom i stručnjacima iz oblasti hortikulture, učesnici dobijaju šansu da zajedno sa nama stvore svoju baštu i snova. Srećan, gde si tamo, gde sam? Pobedničke porodice idu u veliko finale, gde će se odlučiti ko će poneti titulu najbolje bašte i baštovana Srbije. Ali ako stvarno želiš da budeš srećan, budi baštovan. Kroz naš serijal vodi vas Dejan Dragićević, čovek kome je baštovanstvo strast čitavog života, što najbolje pokazuje njegova bašta. Ovo je moja bašta. Za koju je dobio niz prestižnih nagrada. U Green Corneru, bogatoj riznici najlepših sadnica koje se mogu uzgajati u vrtovima i baštama našeg podneblja, Dejan nas spremno dočekuje da nas sa mudrim mislima povede u novu avanturu prve bašte Srbije. Ako bolje pogledate, primetit ćete da je ceo svet bašta. Krenite sa nama u novu avanturu i vidit ćete kako se stvaraju dva mala porodična baštenska sveta. Ja sam Dejan Dragićević i dobrodošli u prvu baštu Srbije. U Šapcu i okolini žive dve interesantne porodice. Pejići u gradu i Jekići na selu. Takmičeće se lepotom, kreativnošću i znatiželjom. Stručna i nesebična usmerenja dobijaće od naših iskusnih pejzažnih arhitektica, a to su Zorana i Kristina. Devojke, idemo u Šabac. Na Vašar. Na Vašar, da. Ne. Idemo na Vašar, ali da uradimo jednu gradsku i jednu seosku. Da. Tako. Pa, kojim ćemo redom? Evo ovako, prvo ćemo ići u grad. Grad. Tako je. Kod Pejića uzet ćemo prunus na štapu, fotinju na štapu, evonimus, viole, iris, festuke, kotinus i ukrasni kelj. Pokušat ćemo da napravimo neku geometrijsku formu tamo. Oni već imaju jednu površinu koja onako dela mi spremno za dopunu. Prazna, samo se popuna. Tamo je dobra zemlja, mačna. Kod Jekića imamo jedan vozić. Pa ćemo da im napravimo tu jednu prugu kuda ide taj vozić. I par stanica, nego samo prugu. Da. Imamo tu od biljaka kupreso ciparis, imamo kalune, erike, lovor višnje, fotinije, tuje, evonimuse, ukrasni kelj, kedere, ima puno biljaka. Baš mi interese ko će pobedi, selo ili grad? Ajde da ćemo. Ajde. Ajmo. U Šapcu kraj Save, u ravnici bogate Mačve, u gradu koji sa slovenskim imenom Zaslon postoji još od 15. veka, između 53.000 stanovnika, svoj topli porodični dom i dvorišnu baštu generacijama neguje porodica Pejić. Moje ime je Tamara Pejić, dolazim iz Šapca, imam 32 godine, diplomirani turizmolog sam po struci, a radim sa decom u Šabačkom parku nauke i bit ću kapiten. Pomognem. Aj, da mi pomogneš, pa da. Ko meni još pomaže? Ko radi kod nas u bašti? Jel radi tata? Ja sam Slaviša Pejić, ja sam Tabarin Subruk i veoma mi je drago i zadovoljstvo da ćemo danas sređivati našu baštu u ulici Dragiše Penje, 24. A ovaj list? Da. Je li ovo kao srce? Da. Koje to boje? Crvene? Kao maršal. Crvene kao maršal. Imamo ovaj crveni. I koji još imamo? Ja vidi ovaj. Kao rabl. Kao rabl žut. Jedan od najvažnijih članova koji čini mi se tu najviše onako uživa u svim tim radovima, što možemo i videti ovih dana, jeste naš sin Dimitrija, koji ima 3,5 godine. Moja supruga je tu uvek glavna što se tiče uređivanja bašte. Ja sam uglavnom tu neke vrsta fizičkih radova i dosta pružam kao neku vrstu podrške i logistike i zaista volim da se bavim hortikulturom i da joj pomažem u uređivanju bašte. Bravo. Tamara je izvanredna žena i dobra snaha i vredna i voli biljke, voli da sređuje dvorišta i uopšte dobar čovek.
Velika nam je podrška naša Nana bila od početka, verovatno zato što je i ona ovu kuću kućila od početka i zna kako su početci teški. Vi ste perspektivni mladi, vi volite cveće i održavate to, jer smo mi to dok je deda bio živ održavali koliko se moglo. Pošto su 4 generacije ovde, mislim, to je danas jako teško uskladiti, ali oni su našli su sistem, način kako sve to da funkcioniše, jedni druge dopunjuju. Ja imam nešto vas da obradujem, ja znam da ćete se vi sigurno obradovati. Ja sam se prijavila i javila prvoj bašti Srbije. Da Nano dođu kod nas da nam srede naše dvorište. Super, to je odlična ideja. Nedaleko od Šapca, na 14. kilometru od gradskog jezgra, nalazi se Pocerski Metković. Naselje leži na plodnim oranicama i broji oko 700 stanovnika, a u domaćinstvu porodice Jekić posebnu pažnju poklanjaju bašti. Zovem se Zoran Jekić, iz Pocerskog Metkovića sam, kapiten sam u ekipi Jekić i drago mi je što učestvujem u emisiji Prva bašta Srbije. A što osjećam, mama? Moramo da odsečemo sve ove grane koje su pale do zemlje, da ih sredimo sada, da bi nam proleće rodila bolje. Zovem se Gordana Jekić, ja sam supruga kapitena, inače sam kapiten iz Senke, ja mnogo volim biljke, cveće. Mami pomažem tako što zalivamo cveće zajedno i pomažem joj da nešto namesti oko cveća. Ovaj deo oko magazije ovde je baš na ulazu u dvorište. Ovo bi trebalo malo više da se sredi, tako? Pa trebalo bi. Svi koji ulaze u dvorište, prvo što vide, vide lepu magazu i uređeno dvorište, ali nije to to. Ona je unela malo kreativnost u naše dvorište, pošto ona voli cveće, voli prirodu i onda ima neke ideje što se tiče nekih vozića, kućica i tako to što pravimo. Ne znam kako bi mogli neko da napravimo neke šinice od daske, od letvica nekih. Šta ti? Da namestimo od kamenčića. Kamenčićima? Da. Bravo, majstre. I to je dobra ideja. Baci pet. To, ima da iznenadimo mamu kad budemo uradili nešto da bude pravo. Ja sam Ivan Jekić i navijam za Zvijezdu i imam 5 godina. Ja sam gledan u kući da ne svi slušaju. Sredit ćemo nešto, namestit ćemo. Biće to lepo. Tata će biti danas kapiten, zato što mnogo priča, a mama je zapravo pravi kapiten jer voli cveće i sve ovo se radi zbog nje. Raško Bakoč, vlasnik kompanije Demetra, kao vrhunski poznavalac hortikulture, više decenija bavi se uređenjem vrtova i bašta. Raško je sudija u našem serijalu. Dvorište porodice Pejić je dosta jednostavno i negovano. Iako nemaju previše biljaka, vidi se da vole i neguju ono što imaju. Dvorište ima nekoliko delova, samim tim i više izbora za rad. Treba izabrati deo u kome će oni najviše vremena provoditi i uživati u pogledu. Sviđa mi se što je izabran geometrijski stil i simetrija za ovo dvorište koje odiše jednostavnošću, što daje otmen izgled ovoj bašti. Takođe i to što je izabran deo kod samog ulaza u kuću i deo koji je zaklonjen od ulice, u kome oni najčešće borave. Nada se da će porodica uživati i da će još više vremena provoditi u dvorištu. A hoće li naći ovo? Da, jeste. Dobro jutro. Dobro jutro. Pejići. Pejići. Šabac, Šabac. Prava lokacija, dobrodošli. Da, nisam to promašio, obično znam i da zalutam. Dobro jutro još jednom. Dobro jutro, dobrodošli. Pojedite, znaš, ja sam Dejan. Ja sam Tamara. Žika. Dejan. Pravaka. Drago mi je. Milica Tašta. Dejan, drago mi je. Slaviša. Drago mi je. Kapitan. Kapitan, da. Zna se, zna se. Glavom i bradom. Meni se čini da ovdje ima više generacije, tako? Da sad vidim tri.
tri plus jedan. Je tako, četiri generacije. Četvrta se malo uspavala, ali bit će i tu ona sa nama. To će biti interesantno danas. Tako je, tako je. Ajde da pogledamo dvorište, jer vreme nam nije baš oko, ne ide nam na ruku. Jesen je. Tako je, samo izvolite. Ajde da prođem, ajde. Pako vi polako, idemo mi u obilazak dvorišta. Čekaj, može od nesmeta. Ajde da vidim. Četiri generacije na okupu nije mala stvar. Uvek je najinteresantiji onaj najmlađi i najstariji. Najstariji, neka bude to prva baka Srbije. Pa evo ovde na početku Pejići su se potrudili da malo ovaj prilazni deo ulepšamo. Imamo tu taj bršljan interesantan. Jeste, dobro, pošto lepo. Su nama Topalovići tu u komšiluku, rasadnik, mi vrlo često skoknemo. Ruže su njihove, tako? Sve ruže, poslednjih 30 godina naravno one su obnavljane, dolaze Bravo. Baš iz Lipolista, iz Bravo. Rasadnika Topalovići. Bršljan je takođe golden, čini mi se da se zove. Jeste. On nam je onako neka mlađa varijanta, nešto starije da bismo jedan neugledni zid ovde pokrili. Pa smo posadili ovu lepu devojačku lozu, partenocicu s dešel. E sad nama to nije bilo dovoljno, pošto sam ja onako pomalo fanatična bila ovaj, po pitanju nosi, jeste, pokrivanja tih neuglednih zidova i nikad mi nije bilo dovoljno. Uvek je moglo više i onda smo sa vikendice doneli ove orlove nokte žute koje, ja ne znam, su medonosne, pretpostavljam. One se, čaj se pravi od njih, jedu se, Kinezi ih jedu. Jedu. Imamo ceo dan pa ću te pričam, da vidimo šta radim. Da vidimo šta radim. I pošto ja posebno volim lavandu i nekako taj neki mediteranski šmek, lavanda je morala da nađe svoje mesto. Ja sam se prilično pomučila sa njom, ali eto... I na pravo je mesto, puno sunca, to je odgovora. Samo mislim da je nisi lepo orezala. Nisam. Sad nemoj da je diraš, znači u augustu trebalo napraviš kolopke. Dobro, radimo ovo. Da, radimo taj deo, prilazni deo, centralni deo, da kažemo, dvorišta. Onako da se ulepša, da bude neka baštica. Nije neka velika površina, ali za jedno gradsko dvorište... Ne, lepo je, lepo, lepo. Verujem da je dovoljno. Vidi, gubit ćeš ovaj veliki prostor ovde, ali dete će da vozi biciklo ili fudbal igra dole. Dobro, to ćemo da vidimo. U pravi čas. Evo je Demetra. Ko je tamo? Zorana. Zorana! Ovo je danas tvoj arhitekta pejzažni. Super. Tu je Demetra. Ovo je Tamara. Ćao, dok je ti dobro. Zdravo, Niki. Dobro ti. Zdravo, pozdrav. Ovo je Tamara. Dobrodošli. Odmah da ne čekamo, dajte plan. Evo ga plan kod mene. Otvara. Evo ovako. Šta se radi? Mi smo odlučili da radimo ovaj deo ovde. Pa vidim da ste već krenuli nekako da ga sređujete, tako da... S obzirom da mi je onako malo, možda i bezlično, prazno, čini mi se taj deo tu. Prazno je, prazno je, prazno je. Jeste. Taman da se dopuni. Taman, odlično. Ovde od biljaka ćemo danas saditi fotiniju na štapu. Gde idu fotinije da vidim? Fotinije će ići ovde u sredinu. Tri komade, koliko? Jedna, a oko nje će biti dve lovar višnja. Dobro. Na štapu takođe. Evonimusi idu ovako u romboide ove. Ovo je kigrija, gde vam stoji? Kotinus će biti tu kod lavandi. Tako da četiri. Između lavandi. Tako da takođe bit će i ukrasni kelj, festuke i iris. Dobro, a oblutak? Oblutak bi trebalo da dođe ovako između ovih evonimusa, ali... Malč, neki saljuš. Pa malč, mislim da bi bio previše na sve ovo, tako da... Da, mali prostor. Vidjet ćemo kako bude. Da. Dobro. Pakuj to, ajde stovarimo kamion. Ajmo. Zorana ima zahtevan plan koji moramo da odradimo. Svi zajedno ćemo se potruditi, veoma je neobičan, to su neki rombovi. Meni se mnogo sviđa. Ajde, Žare, svako otvore da vidimo šta je donala Demetra. Hoćeš iz prve, a? A u ove godine 100% učinak imamo od izdanja Cerazi. Pa svaka čast, ovo je prelepo. Fantastično. Neobično skroz. Ovo je fantastik. Ja neke prvi put vidim. Otvori, sad ćemo da vidim. Evo ti kotonog igrije, vidiš. Aha. Ovo ti je motika. To mi ne gine. Isi videla prvi put? To mi ne gine. Izvoli. Drugarica, motika. Dalje, što ti dalje? A ovo je za tebe. Tebi ne gine. Hvala, hvala. Evo tebi cveće, vidiš se slepe viole, daj noć. Kada je stiglo cveće od prijatelja serijala, prosto nisam mogla da verujem svojim očima ni koja količina cveća, ni koliko je to lepo cveće. Čak, ono, iskreno budem, mnoge biljke od kojih su stigle, neke nisam ni videla. Tako da je ono, oduševljenje me još uvijek drži. I zaista teško odoleva oduševljenju svaki pravi ljubitelj cveća u prisustvu ovako bogatog izbora sadnica. Peći, nismo se skupili da slavimo slavu i da pričamo, nego da radimo. Da uradimo ovo dvorište. Tako je. Evo, nek bude simbolični početak. Cvetovi su kod tebe, raspodeljuju tamo. Deli tamo. Vidite, danas se ljubičice.
Skačemo imate, ih. Imate svi. E, tu su magneti samo, ako magnet, znaš vidiš? Nana ljubičica. Da. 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 Jedno stavili te diđi. Ajmo, ruke. Tako je. Idemo. Ajmo da radim. Krećemo. Nešto si mi, ti vidim, nemoj da brukaš ovde. Malo nas ima. Naravno, neće. Daj, nemoj da se brukamo. Ajde da radim. Dok se Tamara sa ekipom odmah prihvata posla, Slavišu očekuje poklon iznenađenje. E, Slaviša, pusti Tamara nek radi dole. E, pre svega ta ti ovo dam, ovo ti je od prijatelja emisije od Gardene. Prskalica automatska, vidim, imaš lepu travu i da ti olakša malo. Još da ti, bude, da ti bude bolja trava. Hvala. E, a sada vidi, hoću da čujem tvoje mišljenje, ti si gazda ovde. Ja bi ti predložio da ti sve biljke budu na ovoj maksimalnoj visini. Da je blago orežemo, i da to stalno držite i formirate na toj visini. To njoj daješ ovako, aha, a ti skini po nekih, svuda okolo skini ovako, 5-7 cm, a ja ću probati gore i da formiram. Važi. Znači lagano, ajde, ajde kreći. Oko saveta što se tiče orezivanja tuja, zaista nam je Dejan pomogao u savetima, tako da ćemo tokom budućih godina koristiti njegove savete. Svaku sadnicu trebalo bi dobro pripremiti za buduće stanište. I to članovi ekipe obavljaju rutinski. Ovo je trolisna puzavica. Raste nekih 30 metara u visinu. I vidiš, zašto je zovu trolisna? Vidiš da ima tri troprste. Tri prstića ima. Kad je odrasla, ona je ovakva. Postoji 12 vrsta i poreklo mi je iz Japana, Kine, tamo iz Azije negde. I oko 30 metara kvadratnih možda pokrije. Površina, da. A mi je gajimo zbog ovih prelepih listova koji su sad na jesen kao puni festival boja. Pogledaj ovo. Na proleće izađu mladi zeleni listovi koji su sjajni i oni su lepi. Dejanovi savjeti koje smo dobijali tokom dana značili su. Mi jesmo neko ko zna, da kažemo, relativno dosta oko cveća i baštovanstva, ali onako čuti to iz prve ruke, onako sa tom spremnošću koju Dejan ima u sebi i pokažem to na licu mesta, ja mislim da je to onako prava stvar. Danas želim da vam pričam o zimskoj postavci. Saksija koja će provesti celu zimu na nekoj terasi ili vani. Postoje cvetnice koje cvetaju cele zime. Kao što su Daj i noć ili viola, ova dekorativna, listno-dekorativna cinerarija ili jelenski rogovi, belis i u kombinaciji sa nekim lukovicama koje će daći na proleće. Jer ove sve zimske cvetnice se sade sada, cvetaju sve vreme pod snegom i traju sve do aprila, maja. E, dodaću glistenjak. Glistenjak oplemenjuje zemlju da bi bila još bolja. Ranč jablan. Evo, stavit ćemo ovako, pa ćemo da promešamo. Jer to je, u stvari, prihrana koja biljkama odgovara. Ne možete da izgorite biljku, to sve ide ovde. I onda pustite maštu na volju i pravite sopstveni aranžman. Za početak. Evo ovaj. Belis ne raste puno. On će ići u prvi red. Viola ili dan i noć. Ovo cveće je jestivo, to da znate. Jedu se dekorativne latice. Tako da ako gladite, i tu imate prostora. Evo opet ovde. One se brzo šire, tako da će ova žardinjera saksija biti puna već za nekih 20 dana. A da vam ne kažem kako će izgledati u proleće. Sorbusa ukuparija ili arebika je listopadno drvo iz roda sorbus. Često se uzgaja kao ukrasno drvo, ali i zbog svojih jestivih plodova, koji su veoma kiseli, ali jestivi i beru se kada ugnjile nakon prvih mrazeva. Jarebika je najdugovečnije listopadno drvo i važi za jednu od najotpornijih vrsta na aerozagađenje.
Njen rod ne napada ni jedan parazit, pa zato ona i ne zahteva nikakvu zaštitu. Predstavlja drvo srednje veličine koje je lepo i u proleće kada cveta u bezbroj belih cvetova grupisanih u grozdove i u jesen i u zimu kada se cvetovi preobraze u narandžasto-crvene bobice koje predivno izgledaju kad padne sneg na njih. Ova vrsta pogodna je za formiranje različitih zelenih skulptura tako što je kao mladu sadnicu pletemo uz različite oblike kao na primer ovde što imamo u formi luka. Radovi u bašti Pejića su u punom jeku. I dok pomoćni članovi ekipe ostvaraju dnevnu normu, najmlađi domaćin brine da im obezbedi okrepljenje. Bako, kako vam se čine radovi? Super, super ovo izgleda. Tek će da bude lepo. Da. Kad procveta na proleće, bit će divno. Jeste. I kad su sve ozeleni, samo ove biljke mora se rade. Znači, ovo sve treba bude... Pa imam snahu koja je vredna, pa će sve to da radi. Ništa bez snahe. Ništa, ona je žena za sva vremena. A recite mi, četiri generacije, kako se slažu toliko ženskih čeljada u kući? Odlično, odlično. Ja sam tu kao... Vi ste tu prva baka Srbije, tako? Da. Pa to. Mora se poštovati godine. 84 godine. U, mašala, svaka čast. Još toliko da živite. Ma ne daj Bože, kako. Što tako? Ne. Ona će to fino da sređuje, ona i Slaviša, oni su baš posvećeni tim biljkama i vole lepo dvorište. Baš mi je drago, jest. I oni su već nešto malo i sredili. I Dimitrije nauče da on voli biljke. Da. E, sad da vam kažem nešto o perunici, o irisu. Ovaj koren ovde, on mora da viri iz zemlje. Da. Tad je najbolji. I ima nekde oko 150 vrsta, a kažu da je Bog Perun, gde je udario grom, tamo niče perunika. Da. I ima još nešto tamo gde je početak duge, tamo niče perunika. Da. Veoma nezahtevna biljka i u ovim našim krajima veoma rasprostranjena. Voli sunce i uvek lako se deli. Se zaliva često ili... Ne mnogo, ne voli puno vode. Ne voli puno vode, ali najbitnije je da taj korenčić bude napolje. Da. I kad se ti korenčići nagomilaju ispred oko biljke, onda je vreme da se one podeli. Znači, na jedno, dve, tri godine samo podelite i razdelite. Da. E, tako. Prava baka sedi, gleda, sluša, veliko iskustvo i vidim da se žena razume cveće i voli. Samo više nema snage i to prenosi na mlađe generacije. A u svakoj bašti, u zemlji ili ispod nekog lista, krije se kišna glista. Uzmi je, ne smeš da je uzmeš? Ne, mogu. Je li to, kako si rekao, mama glista? Da. A ove druge? Mogu da vidim, možda se njih tu. Dorada, mama glista. Ovo je Dimi, ovo je Biba. Hvala. To je Beba. Ovo je Dimi. Ovo je Dimi, ovo je Beba. A to je Dimi, a to je Beba. Podigni njih da vidimo. Baš su slatke, a? Da. Ajde, oblutak, čekamo te kozeblo sunce. Si mi dobro? Dobro je. Otvore. Koliko imaš? Šta imaš? Imamo 10 džakova. 10 džakova. Gde se otvora? Ovde, a? Evo. Drži ti ovo. Aha, ovo je u boji, a? Da. Daj, evo, pali se, držim. Ajde, držim ja ovo. Ja ću držim sve vreme ovako. Najteži posao ću ja da radim, ajde. Kako stalno je da bude najteži posao? Džakovi oblutka spremno čekaju svoj red. Da, ukrase baštu. Veliki zaista obim posla za sve nas. Nismo, iskreno budem, baš bili sigurni u to šta nas očekuje i tokom radova i kako idu radovi i šta se sve negde radi. Čini mi se da je to zapravo i lepša strana svega ovoga, neki, da kažemo, mali lični izazov za one koji učestvuju. Sve je lepo. Baš ne mogu da se odlučim za koju biljku kad su mi sve lepe. Dok se sve lepe biljke i cvetnice raspoređuju po planu, kod Pejića pristiže konkurencija sa sela.
Dobar dan, domaćini. Kako je, hvala. Potjerski Vetković, a? Potjerski Vetković. E, sada vas vidimo. Kako vam se činimo? Super, lepo je. Nije loše, ne možemo da kažemo super, bit će naše bolje, ali... Vidimo, u pitanju je selo i grad, znači da vidimo ko je tu. Baš tako, rivalstvo. A vi domaćini, vi ste mi nešto mnogo... A, pa mi smo... Mudrujete. Ja se brinem. Oni su u poslu sad. Ja se ne brinem, ja verujem da će sve to da bude super i jedna i druga strana. Možda će nijanse samo da odluče, ali dok ne dođemo dotle, jedna kapa u pejićima može, sokić, malo se poslužimo, osvežimo, uvek bolje upoznamo. Hajde mi na kafu i moramo da radimo. Hajmo na kafu, izvolite. Ajdemo. Ajmo. Ja mislim i da ćemo pobediti. Volela bi, a i pobedit ćemo. Najmlađi Baštovani su već pobedili. Igračke su ipak malo jača konkurencija Cveću. Prvi put vidim ovo, mislim, nije mi baš poznato, nisam imala priliku da vidim ni u vrtovima, možda ni u parkovima. Interesantni su mi ovi... Jeste, to je pamukovac ili nekoga zove rujevina, Cotinus cogigrias, Golden Spirit je ova vrsta. To je listopadni žbun koji možda poraste do 3 metra visine. Inače, cveta od maja do jula, a cvet je u obliku papirja, onako kao pamuk. Tako da, beličasto ljubičaste boje. Da. E, ali fino će se, čini mi se, uklopiti u cijelu ovu kompoziciju, baš onako... I ja isto mislim, pogotovo zbog boje lista, meni se dopada ovako u jesen da bude onako malo šareno, lepo izgleda. Beli oblutak kod ljubičica najavljuje finalni trenutak. Dejan sa Dimitrijem to proslavlja na sportski način. Finalni utisak sa ovim postojećim biljkama, sa onim parcelanocisusom koji odaje onu egzotiku, jednu lepotu jesenju, i sa ovim novim biljkama, to je sad neka druga priča. Prava fantazija. Sutra ujutru kada ustanem ću da čistim i sređujem svoje dvorište i verovatno onako malo u neverici da budem. Ono, dalje to moja kuća, moje dvorište, moja bašta. Pretpostavljam će biti tako. Peći, nema šta mnogo se govori. Imate lepo dvorište, samo nastavite tako, bili ste dobri domaćini, a mi se vidimo sutra kada vi dođete, dobilazite protivnike. Tako je, vidimo se. Sve najbolje, živi bili. Prijatno. Pozdrav, prijatno. Put. Ako smo vam probudili želju da ulepšate prostor ispred vaših domova i ako želite da se dobro zabavimo ili da se malo takmičite, prijavite se za učešće u našem serijalu. Gledajte Prvu baštu Srbije. Ovo najbolje tek dolazi. O, dobar dan, Jekići. A, Peći, gde ste? Kako, srećan rad. Kako vam se čini naša bašta? Pa čini nam se. Onako fino, ono, u dve celine, mnogo lepe biljke. Vidjet ćemo, ja sad pričam, konkurencija su Jekići. Žestoka. Fina, ali ćemo vidjeti ipak danas šta će žiri da kaže. Svanulo je novo jutro u bogatoj Mačvi. Ekipa se iz Šapca uputila ka Pocerskom Metkoviću, kod naših baštovanskih domaćina Jekića. Dobar dan, Jekići, poštovanje. Dobar dan, dobro došli. Bolje vas našli, zdravo. Števanje, ćao, bato. Ajde, petica. Vi ste bogata porodica, puno šta nas ima. Mašala. Hvala Bogu. Ko je kapitan ovdje? Ja sam kapitan. E, kapitanu. Šta se radi ovdje? Evo, prva bašta došla, da vidimo šta se da uraditi. Pa evo, to je ovaj deo ovdje koji smo rešili da uredimo. E sad vidjet ćemo... Juka, bode. Tako je. Jer imaš sunca ovdje puno? Pa, bude. Možda do jedno 11 bude hladovina od magaze. Ovo je lepa građina. Tako je. Vidi mahovini kako je ovaj. Ima ovo ilje. To je stara magaza. Lepo. Djedovi moji gradili, zidali, pravili. A vodić je fenomenalno. Jeli, gdje su šine ovdje? Pa šine sam ja kao demonstrirao neke letvice da stavim, ali nije to, ali koliko toliko. Nešto postoji, vidim ispred. Pa da. Šine ćemo mi da uradimo, nemoj brineš. Idemo da vidimo plan kod Kristine. Može. Kristina, daj plan. Porodica Jekić ima klasično seljačko domaćinstvo. Velika kapija, avlija, veliko dvorište.
Milina. Evo ovako, tu imamo neko postojeće stanje, ove juke, onu bresku. I imamo zadatak da ovde napravimo kao nekakav prirodni pejzaž gde će ovaj vozić da putuje. Napravit ćemo šine, vidjet ćemo kada će da idu. Leto. Dobro, dobro, i ovo ćemo malo da ove žude počupamo, da malo bude... Da je malo sredino. Malo se je raširila juka. Mislim, jeste okej, ali mislim da je prevelika. Dobro, taj deo od postojećih stvari. Bunar, ne brdemo, stoji. Biće ekstra. Dobro, dobro. Ajmo da uzemo stvari kod Topalovića i da radimo odmah. Može? Može. Što se tiče Kristininog plana, ja mislim da je to pun pogodak, da će biti ekstra, da će to biti prva liga, da će ispasti sve kako treba i nadamo se da ćemo uspeti da odradimo sve u roku. Plan je veoma, veoma interesantan i neobičan. Da vidimo šta je dolo. Topalović, vaš komšija. Opa! Wow! A, šta kažete? Da. Ekstra. Lepo, lepo, Topalović, lepo, lepo. Evo, Osmantos polako bode, ovo je retka bitka, Gošiki. Ajmo dalje. Ekstra. Opa. Nosite dole sve. Kada su stigli Topalovići sa cvijećem, moja prva reakcija kada se otvorila vrata su bile da sam baš dobila ono što sam želela. I mnogo sam se obradovala što smo dobili to što smo hteli. Ne skrivaju radost u domaćinstvu Jekića. Retke i egzotične ukrasnice, kalune, erike, fotinije, evonimusi i kupreso ciparis oplemenit će bojama tradicionalnu seosku baštu. Jekići, jeste raspoloženi za rad? Jesmo. Uvek vidim. Uvek. Vesela porodica, to volim da čujem. Evo ovako malo simbolike. Asistent, volim te. Aha, podelite cvetiće, imaju magnetiće. Evo, pa podeli tamo, daj. Danas ste Bele Rade. Evo ga. Ajmo, Bele Rade. Gotovo, spremno? Spremni. Dajte ruke vamo. Idemo. Ajmo, Ivo. Hoćemo, pobedimo? Hoćemo. Idemo. Prava seoska idila. Dejan ispred lepotice, stare dvorišne magaze uskače u svoju baštensku opremu i najavljuje početak radova. Na selu nema lakih radova. Duboko oranj ašavima zadaje veliki napor ekipi. Zemlja se ne da lako savladati. Veliki problem je bio danas izvaditi ono veliko korenje koje je neki 2 kvadratna metra zauzelo i ništa nismo mogli da počnemo da radimo dok se to ne ukloni. A to je trajalo nekih dobrih sat i po vremena. Cvetni vozić se priprema za svoje putovanje, pa se i dečica sakupljaju oko atrakcije. Goco, tebi svaka čast, 3 dece na ovo vreme. Da. Sve to održavaš, a vidim i voliš i cveće. Da, cveće je prva ljubav, što kažeš. Svaka ti čast. E, lepo je da decu naučiš da vole cveće, da se bave. Mislim, vi ste ovde u prirodi, na selu ste, imate više uslova nego neko dete u gradu da nauči da vidi životinje, da vidi cveće, biljke, drveće. Pa oni rasu uz cveće. Jeste, jeste. Učestvuju u svemu. E, hoću ja sad da pričam o ovim stvarima. Ovo je zimska postavka. E, na primjer, ovo je vres ili kaluna. To je evropska biljka koja raste po brdima i planinama i sad se sadi i traje cele zime. Ali voli da bude u vlažnoj zemlji. Znači, ne puno sunca. Ovo je idealno vreme za nju. Odgovaraj, cele zime. Ovo su jelenski rogovi, raste nekih 60 cm. Ovo je belis. To su ko bombonice. Ima nekih 9 vrsta. Cveta sada, pa sve do maja sledećeg godina. I lepo se bokori, veoma snažna biljka. Ovo je viola. Viola koja sad kreće da cveta i cveta do sledećeg godina u maju. A imate i ovo. Evo ga, ukrasni kelj. On što je veći minus, on ima jače intenzivnije boje. I raste negde u širinu oko 60-70 cm. Idealan za popunjavanje oko velikih prostora. Staviš 5-6 komadi, on se raširi i imaš kolorit cele zime. Od Dejana smo danas čuli mnoge korisne savete o biljkama i pokazali smo mu šta imamo sve na domaćinstvu. A ovo, deco, jer imate svoje ljubimce ovde? Nemo. Svi su vam isti. A ova dama, kako se zove? Čarulja. Čarulja, jer mirna, mirna. Jeste, jeste, jeste. A i nije. Stado na ispaši i domaće životinje. Podsećaju na seosku idilu. Koliko ja vam zavidim. Kako vi imate lepe stvari ovde. I kravu, i prase, i ovce. Stvarno, ovo deca u gradu ne mogu da vide ovo. Ovo je za mene. 3 imate najvrednije biljke. To je Osmantus Gošiki.
To je prelepa biljka sporo rastuća, zimzelena, poreklom iz Japana. To je nezahtevna biljka. Uvijek je zelena i ima 5 boja. Sad trenutno ima 3, ali kad izlaze novi listovi dobiju narandžastu i crvenkastu boju. Sad ćemo to posadimo. Evo, hoćemo ovo. Uvijek ovako malo se nakuca na dola da izađe. Biljka, evo je. Lepa zemlja, Topalovići imaju lepe biljke. To smo se uverili. A i ova vaša zemlja je dobra. Evo od Gardene, prijatelj emisije Trevo i ruka ove makaze ženske. Hvala. Hvala. Hvala Gardeni na poklonu. Hvala i vama. Molim, molim, molim. Ajde, posadimo ovo, znači, ovdje se izbušaju još 2 sadne jame, ovako i ovako. Evo, baš ovdje sam, gdje sam obeležio. Moj favorit je Osmanthus goshiki. To je pralepa biljka, lažni ileks, koji raste 3 metara u visinu i za mene favorit dvorišta. Bambus ili italijanska trska, a inače Arundodonax. Poreklo mi je iz Južne Azije, Afrike. Voli vlažna staništa, ovdje kod tebe ti je verovatno zalivaš. A na proleće li je sečeš onako do... Sečem je skroz na zemlji. Skroz, da. Sreo skalola, da mi vidiš da prekidam. Hvala, hvala. Izvolite malo. Da popijem malo. Ima jak invazivan koren, tako? Da, ima jak invazivan koren, brzo se širi. Može lepo da izgleda kao neka živa ograda. Pinus silvestris vatereri ili škotski bor je pravi izbor za vaš vrt. Ovaj bor spada u grupu nižih četinara, pošto raste veoma sporo. Može da naraste maksimum do 6 metara. Nije zahtevan, uspeva i na siromašnim zemljištu i može se gajiti i u saksijama. Ne voli preterano zadržavanje vode u korenu, pa je poželjno da zemlja bude dobro drenirana. Poželjno je da se na proleće preventivno isprska insekticidom kako bi se zaštitilo od napada štetočina. Veoma elegantna i dekorativna biljka kao pojedinačni detalj, a može da se kombinuje i sa drugim nižim rastinjem i sa nekim patuljastim čentinarima kontrastnih boja. Za jači i potpuniji efekat može se postaviti ispod malč ili dekorativni kamen. Dok se kod belih rada udarnički sadi, farba i radi, konkurencija iz grada uzvraća svoju posetu. Stiže ekipa šabačkih ljubičica. O, dobar dan, Jekići. A, Peći, gde ste? Kako, srećan rad. Kako vam se čini naša bašta? Pa čini nam se. Onako fino, ono u dve celine, mnogo lepe biljke. Vidjet ćemo, ja sad pričam, konkurencija su Jekići. Final, ćemo vidjeti ipak danas šta će žiri da kaže. Deca vidim, odošli tamo gledaju životinje, protiče se. Najbolja stvar u svemu. Jeste, jeste, jeste. Jest. Bili smo juče kod protivnika, imaju prva liga baštu, ekstra su, nema šta. To će nijanse da odlučuju najverovatnije. Potrudit ćemo se da mi pobedimo i da uspemo u tome. Jekići, ova kompozicija stvarno lepo izgleda. I boje i sve, ne znam ko je ovo izmislio. Svaka mu čas. Evo, ja ću da udarim glasuru na ovom zadnjem vagonu. Biće prva liga. Opa, prva liga, stvarno. Ima da putujemo za Šabac. Ali ne, stvarno urađeno. Znaš šta, koliko smo radili? Kilometar i po? Pa tako, kilometar i po. To je dnevno dosta. Dosta. Za nas je dosta. Jeste. Sve biljke koje su donešene su jako lepe i u suštini su, ali najviše volim tuje. To mi je nekako i njih sam se baš obradovala što su one donešene, da. Mladi baštovani vredno svojim ručicama raspoređuju oblutak po pragovima pruge na kojoj će cvetati lokomotiva sa kompozicijom boja i mirisa. Deco, danas je bile fenomenalno. Evo po jedan cvetić vama. Znate šta je ovo? Kadifa, zove je kadifica.
i veoma nezahtevna biljka. Voli sunce, poreklom je iz Meksika. Zemlja nije bitna kakva je, uspeva uvek. Ima postoje niske i visoke, a vaša je visoka. I pogledaj, on se održava do prvih zimskih dana, a počinje cveta već u maju. Lako si razmožava, vidi. Posle ovog cvetića ostane, evo ga, semenkica. Ovo što vidiš, crno je ovako ovo, vidiš. Isključivo se tako razmožava. Na proleće, samo ovo posedite, posedite ovako i ono će nikad. A recite mi još druge stvari. Ovdje imate komšiluk veliki, imate. Biće problema sad kad dođe, kad pogledaj preko ograde šta smo radili danas. Ovu priču širite drugima. Kažite da smo ovo radili jer volimo cveće i drugi će da zavole. Ali stvarno vidjet ćete, za godinu, dve, ovdje kad prođete, još par dvorišta sigurno će pokušati da uradi ovako nešto. E, znači, bile se divne. Idemo još samo završni udarac. Zdamo ovdje i kraj. Pobeđujemo. Ajmo. Izuzetno mi je zadovoljstvo što smo ovoj divnoj porodici ostavili u nasleđe ovako lepo dvorište. Jer sam siguran da je ostalo pravim rukama i da će njihovo deca nastaviti da ga neguje. A to je najbitnije. Jakići, šta reći? Divni ste, predivni. Ali glavni akcenat na ovo troje malih, kojima ste ostavili amanet i mi i vi. Ovo dvorište se održava i se širi dalje. Deco, mnogo vam hvala. Vidimo se. Hvala. Ćao, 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 ćao. Raško Bakoč stigao je u Šabac. Počinje ocenjivanje učinka ljubičica. Dobar dan, ovo je Raško Bakoč. On je sudio u našem serijalu. Poštovanje, dobrodošli u Pejiće. Bolje vas našao da vidimo ko je ovde glavni kapiten. Ko će da... Ja sam kapiten naše ekipe. Ajmo da vidimo. Izvolite. Aha, to je to, znači... Tako je, mi Pejići smo negde imali ideju da taj deo i uredimo i evo vidite kako to danas izgleda iz naše perspektive, nešto totalno drugačije. Overom bojde, to je vaša ideja. Pa negde nam je to palo na pamet i meni se čini da je to fino ispalo, ne znam, iz vaše perspektive kako to deluje. Odlično, sviđa mi se, sviđa mi se. Sad je kupus tako je vam vidjela, ovaj ukrasni kupus, pošto je jesen i baš je lepo, lepo. Ovo je prunus laurocerasus, lor višnja kod nas popularna, odlično se orezuje. Znači, sad je trenutno ovakav kakav jeste, ali vrlo brzo raste i treba da šišete 3-4 puta u toku godine kad poraste 10-15 cm, šišete, ona bit će gušća i možete onda napraviti vi neku željenu formu, da li hoćete loptu, kocku, pravougaonik, možete da pravite šta god hoćete. Ovo je fotinija i fotiniju možete isto tako orezivati, ona je u sredini dobro raspored napravljen. Dva prunusa sa levo i desno, a fotine u sredini, tako da lepo. U gradskoj bašti porodice Pejić plan je bio da se naspram zelene površine graničnog zida naglasi kontrapunkt paralelnim sadnicama, koje bi duž dvorišne staze činile palisadnu ambijentalnu celinu. Podloga zasada niskih cvetnica oblikovana je u tri romboidna oblika oivičenih koloritom jarkih boja ukrasnog kupusa. U centru svakog romboida dominira po jedna stabljika u simetričnom nizu koji formira fotinija između dve lovor višnje. U Pocerskom Metkoviću, kod Belih Rada, kao da se osjeća blaga trema. Dobar dan, ja sam Raško, stigli smo mi da vidimo šta ste vi radili danas. Ko je kapitan ekipe? Pa ja sam kapitan, ali ona je glavna što se tiče ovoga. Znači nju da... Ne, ne, on će. Da, idi ti. Ne, ne, ti si kapitan. Znači ipak muško da... Ajde onda da vidimo kapitane, da vidimo šta smo radili. A, znači to je to. A, vidi ovo nešto novo. Lokomotiva, šine. Odlično. Čija je ideja? Pa, to je od moje supruge ideja da se napravi malo lokomotiva, malo ova kućica. Ja samo... Ti si pomagao, ti si bio fizička rada snage. Jeste, ja samo učestvujem u tome, pomažem joj i to je to. Odlično, sviđa mi se više interesantno, lokomotiva, šine, super. Znači, deca će da uživaju. Deca će da uživaju, u novoj bašti. Odlično. Ovdje smo isto rasadili neke biljke, nešto smo... Ovo je... Ovo je lepo, ovdje je nipres u Nitalisu, zove zid, to se zove kupres od Cipres, Lejlandi. On raste visoko, treba malo da ga šišate, da ga oblikujete. Može i ovako da raste, ali lepši je kad se šiša.
U tradicionalnom mačvanskom seoskom domaćinstvu na samom ulazu okućnice šepuri se živopisnim bojama prelepa stoletna magaza. Jekići su poželeli da im bašta bude priča o vozu čija kompozicija cvetnog šarenila donosi svežinu dalekih predala u dvorište stare magaze, koja simbolično predstavlja toplinu večne stanice porodičnog doma. Veselo idejno rešenje obogaćeno je egzotičnim sadnicama, dok pruga od oblutka označava krug radosti životnog putovanja. U centru Šapca, u luksuznom fojeu hotela Sloboda, svi smo ponovo na okupu, jer timove Belih Rade i Ljubičica očekuje trenutak istine i proglašenje pobednika ove epizode. Dragi prijatelji, već mogu tako da se zovem. Uradili smo dve lepe bašte, upoznali smo nove prijatelje, deca se druže, tako da smo sve uradili. A Gardena poklanja pobedniku ovu kosačicu za 300 metara kvadratnih na struju. A druga nagrada, produženi vikend na Divčibarama. Poklon turističke organizacije Divčibare u hotelu Divčibare. A hotel Sloboda, u kome se mi sada nalazimo, pobedniku poklanja voucher za dnevno korišćenje spa centra za dve osobe. I slatke pakete kompanije Pionir za svu decu od prijatelja emisije. Raško Bakoč. Stigao. Predsednik žirije, tako? Jest. Dragi moji Pejići, Jekići, evo, nalazimo se u ovom prelijepom ambijentu hotela da odlučimo pobjednika. Tu čast će imati Deki da pročita. Ja sam odlučio ko je pobjednik. Hvala, Raško. Hvala. Ko je bolji u stvari. Pejići Jekići. Ideja i funkcionalnost rešenja. 7-7. Tako uvijek bude u početku, nerešeno. Pod 2. Kvalitet i oblikovanje prostora. 7-8. Znači, blaga prednost. Pod 3. Izbor sadnog materijala. 8-7. Pod 4. Kvalitet radova. 8-7. I zadnje kolo. Održivost bašte. Znam, to je najbitnije. Šta smo vam ostavili, vi da ga održavate. Ne možete samo da ga gledate. Pejići. 8. Jekići 7. 38. Prema 36. Za Pejiće. Čestitamo. Svaka čast. Bravo, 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 bravo. Čestitke. Čestitamo. Neće ni vama da bude loše. Kod nas deluje bašta da je kompaktnija, sve onako na jednom mestu. Možda je to, da kažemo, neki razlog bio što se žiri opredelio da da nama veće ocene. Pa šta reći? Čestitam pobednicima na korektnoj pobedi. Svaka čast, bila je lepša bašta od naše, ali prijateljstvo je prijateljstvo. To je to. Ćao. Mladi bračni par, Pejići nestrpljivo koriste svaki trenutak uživanja dok sa ponosom posmatraju prelepe ramboide nove bašte, koji će negovati kao i svoju ljubav. Iz Mačve odlazimo punih srca. Srećni što smo sa dve divne porodice učestvovali u ostvarenju njihovih baštenskih želja. Pozdravljamo vas do sledeće epizode serijala Prva bašta Srbije.